da vi ispričam jednu priču, a što bi drugo nego za naši Gilanci. Padno mi nešto na pamet. Davne 88. godine, tako 19. novembra beše, mislim, na mitinka smo bili na Ušće da podržimo Miloševića. Mi smo bili sa Zareta u kamion, to je priča. Ja sam 40 duše u kamion, kako smo putovali to. Imao to što sam napisao i objavio sam. Ali u drugi autobus, što se vozili u taj autobus, moji čičadlari, Slobodan, Slobodan, Đoka Gondja, Bane Brcki, Zvonko Ljiško, Blaga Peci, sve sredina Trajića, Buljuk, sabrali se u autobus. I sad po put bili u predjane da jede one pogačice, stali tu je pogačice da jede sve kajmak, onaj kajmak slan, nakarkali se. Čim se najedli, dobro. Fatilog i spanje, spijaju svi u autobus. Ne prošlo malo Zvonko Ljiško. Kukube što sam žedan. Pa malo. Kukube što sam žedan. Svi čutim, neće da i koji maja vodu čuva za sebe, ne šiše neko pone da ih Bog za koliko. Kada on kukube što sam žedan, ustadeće da renduš, vika, nabe, kaže, napise išala da ne se napiješ, kaže, dosadi, vika, na ljudi, vidiš da spijemo svi. I on klok, popi go onoj šiše vodu. Ništa ne mu ostavi na renduša. Vika, laknulo mi sad, krk, lego, i svi se uspavali, znaš. Kad ne prošlo malo vreme, Zvonko Ljiško. Kukube ljudi što sam bio žedan, vika.